Ko je drugi? Ko je to drugi? Ko je to neočekivano drugi? Jebo ti nisko ne vidim, samo jebe ne vidim. Što, cikiri? Čoram sam, ne vidim dovoljno daleko, ovo mi je toliko šareno, uopšte ne prepoznajem teren. Te puta sam nas kuću nešto se ne provaljujem, da je tu samo pam, ono ko vidim ga. Kamečija? Jebem se.